Stres je reč koju u današnje vreme sve češće čujemo. Današnji tempo života i ova brzina života dovodi do toga da smo sve više izloženi uticaju stresa koji je poguban po čoveka i ceo njegov sistem. Da kažemo malo šta je stres, šta predstavlja stres, kako se definiše stres. Kada dobijemo neku informaciju iz okruženja putem naših čula, dobijemo iskustvo onoga što doživljavamo. To iskustvo onoga što doživljavamo ostavlja određeni utisak u našem umu ili nervnom sistemu. Utisak koji ostaje u nervnom sistemu ili u našem umu i preopterećenost tim utiskom je ono što se naziva stresom. To nam automatski govori da li je nešto, neki uticaj stresan po nas ili ne, nije zavisno samo od toga šta doživljujemo, nego kako doživljujemo, odnosno kakav je naš nervni sistem, da li je možda krut i da li se taj stres urezuje u njega ili je fleksibilan i može ga se lako osloboditi. Zbog toga nam je jasno da je neophodno da naš nervni sistem oslobodimo od stresa i da ga održavamo slobodnim od stresa. To je osnova dobrog zdravlja. To je ono što svi želimo. Najefikasniji sistem za oslobađanje od stresa, najefikasnija tehnika, a to nam govore mnogobrojna naučna istraživanja koja su obavljena već nekoliko decenija, najefikasniji način oslobađanja od stresa je tehnika transcendentalne meditacije. To je veoma laka, nenaporna, prirodna tehnika koja nam omogućava da se oslobodimo ne samo dnevnih stresova koje svakodnevno doživljavamo i koji se nakupljaju i koji bi se prenosili iz dana u dan, nego možda nešto što je još bitnije, a to je oslobađamo se od duboko ukorenjenih stresova koji smo sticali tokom celog života, a znamo da ti raniji stresovi, posebno oni koji su se desili u detinjstvu, imaju veoma jak i najjači utisak na nas u sadašnjem vremenu. Ova jednostavna tehnika nam omogućava da sa grube površine svesnih misli doživljavamo sve suptilnija stanja svojih sobstvenih misli, dok naš um ne dođe i ne smiri se u svom osnovnom stanju, u stanju gde nema nikakvih misli, gde nema nikakve mentalne aktivnosti, ali gde je um potpuno svestan i budan sebe. I to je najodmornije stanje u kome može da se nađe naš nervni sistem. I kada se vratimo u bilo kakvu dnevnu aktivnost, kada smo oslobođeni od stresa, to nas dovodi do toga da smo najefikasniji, da se poboljšava naša efikasnost bez obzira čime se bavimo, dolazi do unapređenja zdravlja, povećava se kreativnost, povećava se inteligencija, poboljšavaju se socijalni odnosi ili, možemo reći, svi aspekti čovekovog života istovremeno doživljavaju poboljšanje ili, kako kaže lepa analogija, zaliva i koren da bi uživao u plodovima.